Evo ga, 10:05 je. Noć provedena na aerodromu se završava. Iza brda vidim kako će sunce polako da krene da se rađa. Smrzao sam se, spava mi se. Gladan sam, piški mi se, kaki mi se, sve mi se. Ali dobro, izgurao sam nekako. Sad trebaš samo da izdržim do poletanja. Evo napokon, check-in odrađen, 8 sati i 20 minuta po lokalnom vremenu i sad ima da otpadam 2 sata ovde, tek u 10:20 leti. Predao sam Kristijana, by the way, Kristijan je moj bicikl. Malo sam zabrinut, nadam se da će preživeti ovaj let, tako da sledeći put definitivno neću ga pakovati tako kako sam ga sad pakovao. Nego ću da naučim kako se raspada. Nekoliko reči o noćas sam proveo ispred aerodroma, pošto security nije dozvolio da spavam u aerodromu i u suštini sve bi bilo okej da sam uzeo i naduvao mobilni krevet, ali jednostavno mi se nije dalo. Tako da družio sam s nekoliko buba, razgovarao celu noć s njima i znači otprilike ustao sam juče sam ustao u 6, pa sam izračunajte koliko nisam spavao. Tako da, to je to. Ne znam šta više da kažem, nisam inspirisan danas nešto. Hello. Oh, sorry. Can I have the... Thank you. Thank you. Thank you. Bye. Αυτά θα με μάθεις. Δεν με ξέρεις, γι' αυτό τα λες. Διάβασα άλλη την όμως. Δεν διάβασα. Morgen. Hallo. In wenigen Minuten kommen wir am Terminal an. Wenn Ihre Reise in Frankfurt endet, folgen Sie bitte.
Gdje ste ljudi? Evo mene, frankfurtski aerodrom, stigao, vreme 10 do 1, tako da ono, super sam imao let, većinu leta sam prespavao, tako da se osjećam, ono što se kaže, odmorno. Šta da kažem, ono, sastavio me umor, ono, ne možeš zadržati, ono, cijelu noć ne prespavaš i onda ovo, kažem, sve na terane sam nešto spavuckao, nešto nisam, bili su neki dvoje pored mene koji su mi strahovito gušili, tako da, prilično je smoran let bio, ali okej. Da nisam spavao, bilo bi još gore. Ovdje se sad nalazim na terminalu 3 i čekam da izađe iz odande moj Kristijan i onda da ga sastavim lepo i da se tornjam svoje kuće, se bacim pod breo tuš i da napravim nešto da jedem.